Mržnja onih koji su zli nije toliko opasna kao njihovo prijateljstvo. Što se više baviš drugima, manje budeš svoj. Mudrost je ljudska često zbir ljudskih ludosti. Da bi se stalo na noge, potrebno je najpre ići na 4 ili drugim rečima, da bi se čovek u životu mogao ispraviti, potrebno je da najpre puzi. Tuga često ume biti lažna, dok radost retko kad. Brak čini 3: ljubav, poverenje i strpljenje. Najteže je ostati dosledan samom sebi, jer to znači odupreti se uticaju drugih. Znak pitanja u životu možete staviti svud gde vam je i volja i verujte, uvek će biti na svome mestu. Sreća je gotovo uvek varljiva, a nevolja ne. Znanje ima granica, dok neznanje ih nema. Ljudi sa sitnim slabostima nisu podobni za krupne podvige. Brak je jedna od retkih istorijskih pojava kod koje se osvajač potčinjava pobeđenom. Tada, kada sam ja učio osnovnu školu, postojala je kao vaspitno sredstvo i ta magreća klupa, u kojoj bi učitelj upućivao one koji odista ništa ne bi znali. Ja nalazim da je to bila vrlo dobra ustanova, jer su se neznalice na taj način navikavale na to da su magarci. Otkako je to ukinuto, neznalice nikada neće da se izmire sa tim faktom, te u životu obično magarci sede u prvim klupama. U drugoj ljubavi se čovek osjeća kao da ponavlja razred. Poznaje sve predmete, a ipak nije uveren da će obaviti ispit. Lakše je nositi teret na leđima nego u glavi. Mlada dečija pitanja izgledaju i besmislena i smešna. Ona nisu bez izvesne logike, koja je detetu jasna jer gleda na stvari i pojave nepomućenim pogledom, a koja je starijima nejasna, jer što dublje ulaze u život, sve više gube sposobnost da stvari i pojave logički shvataju. Pravda je često puta teža ljudima od nepravde. Otadžbina nije predmet ograničen, oivičen, utelovljen. Otadžbina je misao, otadžbina je vera, a misao i vera ne umiru. Ima ljudi koji se više raduju tuđe nesreći nego svojoj sreći. Svako ponašanje je normalno onome koga praktikuje. Prva ljubav je opasna samo kad je ujedno i poslednja. Izmorio sam mozak i izlomio dušu brinući ljudske brige. Lakše je biti ministar nego berberin. Berberin prvo mora znati brijati, a drugo mora paziti da nekog ne poseče. A ministar ne mora znati brijati, niti mora paziti hoće li koga poseći, jer i ako poseče, nije kriv. Istina je često puta nepostojanija od zablude. Što sam više upoznavao život i što sam bliže upoznavao ljude, sve sam se slađe smejao. Brak je preporučeno pismo, obično pogrešno adresirano, koje je interesantno samo dok je zatvoreno. Moj humor izazivajući smeh na usnama ublažava surovost života. Najzdravija je reč kada je pečena i onaj se može smatrati za mudra koji govori samo pečene reči. Karijeristi ne ostavljaju nikakav trag za sobom, osim bivših prijatelja. Ljubav je jedna vrsta pijanstva. Kad čovek prevali prvu i drugu čašu, otvori mu se apetit i javi žeđ i onda sručuje čašu za čašom. Uzvišeni često ima manje duše od onog koga sa visine pogleda. A kada se bude čulo da sam umro, vi ćete videti, svet mi to neće verovati.
Ja sam toliko puta terao šalu sa ovim svetom da će verovatno i tom prilikom mnogi misliti da je to samo neka nova šala. Narodno oduševljenje je to kada gomila viče, a ne zna zašto viče. Brak je u ugovoru po kojem čovek jednom u životu kaže da i preuzima obavezu da to ponavlja celog života. Pametan čovek ne govori sve što zna, a glup čovek govori sve što misli. U svakom slučaju, bolje je gledati život u pozorišnom komadu nego gledati pozorišni komad u životu. Na pozornici se prvo digne zavesa, pa se tada odigrava drama. U životu to drugačije biva. Prvo se odigra drama, pa se onda podigne zavesa. Svaka je žena glumica. Što se to manje opaža, to je veća glumica. Iz škole u vojsku, iz vojske u tamnicu, a iz tamnice u brak. Izgleda kao da bi to i imao biti red stvari u životu. U školi pribiraš potrebna znanja za život, a u vojsci i tamnici se vežbaš za brak. Sloboda je često fraza, a tiranija uvek istina. Ljudi nisu mudri razmerno sa svojim iskustvom, već sa svojim sposobnosti da iskustvo prime. Zbog sveta, zbog sveta, zbog sveta. Razumeš li zbog sveta, sve zbog sveta. Dok svet nije ušao u moju kuću, mi smo krasno živeli, svi smo se voleli, svi smo se poštovali. Sufleri na pozornici često spasavaju situaciju. U životu je uvek upropašćuju.